pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. Kao što vidite, moj novi intro, ali neće ostati za uvijek, možda još jednu epizodu, dvije posle ovoga. Kao što vidite, igramo... Snimio sam ja video moj novi intro, vidite. Kao što znate ljudi, sad sam posto aktivan, nisam samo video i izlaze ono, ne bude sa YouTube, ne dana uđe to ono novicama, novca pa sa 50 novca, sad je 1000 i dalje. Da se ljudi, kao što vidite, ovaj manje se, manji. Kao što vidite, moj novi klon zove se Ultra PZS. Ja i moj drug Ivan smo tu. Veliki pozdrav za Ivana. Veliki. I to jako veliki pozdrav za Ivana. I ovo je specijal. No, specijal. Nije specijal. Ovo će biti specijal za 10 subscribera. Hvala vam ljudi mnogo. Kažete, vidite, muška je spremna. To oderemo. Moram nas uđite u ovaj klan, molim vas. Da mi skupimo 10 takene odmah van. Da ih oderemo, bre, znam da mi možemo to, znam. Ja kad znam, onda se to zna. Ljudi, tražimo protivnika lepog. Mislim kad je ovo vizir to vizir što men. Mislim kad ga neko bju iz 5 puca, vrate, odu mi džinovi. Onda se ja izljuti. Onda kažem, kome ćeš ti drži, da se moramo da nam bude. Ne mogu nađem nijednu dobru bazu. Šta si mi neke tam hal 6, Krajmo se tam hal 6. Lepa ova, a mi napad. Napa, da. Nema lepo, prebo po. Odiš ti zapo, umri. LOL. Yeah, money. Ovo napravljam i zbog trofeja, i zbog malo para, zašto nimam mnogo baš nešto para. Kada ćemo dobiti malo ove para, 5 dinara. Ovo ćemo preko 5 dinara, 100%. Bojim se da postavim ove izrade, ako da ih moram postaviti. Moram postaviti izrade. Pucajte ih, bre. Pucaj tako, uništavajte im baze tu. Izrade volim zašto oni jako su moćni, uništavaju jako brzo ove kucice, moćice. A mi smo, kao što vidite, ovog skinuli mu jednu zvezdicu. Što je to mnogo ekstra i mekstra. Ne! Uće mi vizarde ovaj ovdje kupavac. Ne! Moj vizardi. No! Uništavajte brže! Stop! Kill! Baći do i trofeju. Healthy, no. Higher, no. Yes, kill. What? Why did not? Dvije zvestice. No. Yes. What? Yes. What? No. Dobre, baš smo dobili 7 trofeja, ali loš raid ljudi.
mnogo loš. To je jako mnogo loš. Ovdje ću ispraviti još vojska. 2 ova. Koliko? 8 ovih. 1. Koliko ovdje može vojnika stane? 30. Ovdje džin. Wow. Imam ja bizar, devizar. I da, samo još vam kažem. Zašto? Ima jedan dislike. Znam da svako jutro treba na kanalu da ima pa dislike. A zašto? Ko je to učinio? Why? Znam ko je to. Onaj gamer. Onaj koji mi je komentarisao. FIFA, ja mislim 15. Oni koji radio na challenge. Veliki pozdrav za njega. Ako si ti dizlajkao, pazi jeste bi lajkao videe. Pa čeka si dizlajkava! Gotov si! Ljudi. Da li da odjavim video sad? Sad. Nema da li da odjavim video sad? Odjavit ću. I to jako jednim velikim pozdravom od moga klana Ultra PZ. Uđite u taj klan, molim vas, bit će jako ekstra ako uđete. Tako je da je varo lako da se obrate. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode.